Prva priča koju sam htela da vam ispričam jeste priča oko Instagrama, pošto je to nešto što je ljudima najčešće najatraktivnije i najzanimljivije. Ja sam u tu celu Instagram priču ušla 2016. godine i u tom trenutku sam imala nekih 10.000 pratilaca, to jest grupa na Facebooku je obuhvatala nekih 10.000 pratilaca. Tada u tom trenutku sam to radila uz pomoć jedne marketinške agencije, dakle te 2016. I paralelno dok sam radila sa njima ja sam učila o svemu tome. Oni su radili neka razna grafička rešenja koje su se meni jako dopadala i ilustracije. I imali smo prilično dobru saradnju. Tada još uvek nije ništa funkcionisalo online, škola još uvek nije funkcionisala online. Neki od tih primjera i ideja ću vam pokazati i ovde kroz video da vidite kako je to izgledalo sve te 2016. godine. I onda smo krenuli sa objavama koje su zapravo bile neke fotografije iz učionice, onako kako smo mi znali nešto basic. I onda sam ja odlučila zapravo da uradim jedno prvo poluprofesionalno fotografisanje, u smislu poluprofesionalno jer sam radila sa prijateljima, pošto sam ja pre toga, još kao klinka, radila na televiziji, pa sam imala neka poznanstva iz te branše. I moj prijatelj Slobe uradio te prve fotografije koje smo kasnije koristili i za sajt i za Instagram. I tada je to, pokazat ću vam i te prve korake na Instagramu kako je sve to izgledalo. I uglavnom ja sam to tada počela da radim sama. Tu postoji takođe anegdota da su moji prijatelji rekli ti si toliko naporna i toliko sam učila sve i toliko sam išla u dubinu u svemu tome da je postalo naporno u marketinškim agencijama da slušaju moj feedback. To sad ne znam da li vam se hvalim ili vam se žalim, tako da i to je moja životna dilema, da li je to dobra osobina što ja sam prosto prilično posvećena svemu i volim da uđem u detalje, da vidimo o čemu se to radi. Zapravo volim da naučim. Nakon toga je krenula priča da sam ja krenula sama sa svim tim i onda je krenuo i newsletter i sajt i sve smo to stavljali na noge. I tada, 2019. zapravo sam ja odlučila da uradim i neko profesionalnije fotografisanje, nemajući pojma, naravno, o svemu tome apsolutno ništa, jer nisam iz tog sveta, niti znam da poziram, niti znam šta treba da obučem. Ja sam, naravno, iz ormara ponela garderobu za koju sam smatrala da je najlepše neke haljine koje sam imala, ja sam ponela na to fotografisanje i onako smatrala da ja treba da budem tu da izgledam najbolje što ja mogu u tom trenutku. Evo, pokazivaću vam i te fotografije da ih vidite kako su izgledale. I sve je to u meni u tom trenutku izgledalo wow. Sada iz ove perspektive, naravno, ne mislim tako, reći ću vam i tokom videa zašto ne mislim da je to više wow. Ali u svakom slučaju to su bili neki prvi koraci i u tom trenutku ja na Instagramu imam recimo te 2019. ne znam, 10-12 hiljada pratilaca, povećava se polako taj broj, Facebook već polako postaje neka mreža koja je za starije, da kažem, i ne povećava se broj zapravo pratilaca na Facebooku, ali se povećava broj pratilaca na Instagramu. I tada još uvek nema video formata, dakle još uvek su samo fotografije, te moje profesionalne, onako malo pomaže Photoshop i vidite kako sve to izgleda, pa možete da mi pišete u komentarima kako vama sve to iz ove perspektive izgleda. U svakom slučaju, tada, te 2019. skoro niko od profesora jezika se na taj način nije bavio marketingom i to je negde bilo možda još uvek ne tako za poželiti, iz razloga zato što sam ja dolazila iz jednog okruženja, iz jednog miljeja koji se pre svega bavio naučnim istraživanjem, radila sam kao licencirani ispitivač na institutu i negde to bilo kontradiktorno, ovo je već bilo koketiranje sa estradom, taj fotograf je bio estradni fotograf, dakle ono što je estrada u tom trenutku imala kao marketinški deo sam ja negde prenosila, a to nije baš bilo za poželiti u svetu u kom sam se ja tada kretala, pa sam onda prvo morala da se suočim sa prvim sukobima zapravo sama sa sobom. Da li je to sve okej, da li ja treba da budem deo miljeja koji će biti na društvenim mrežama, koji će biti eksponiran ili želim da se bavim naučnim radom i da
se zapravo bavim germanistikom i doktoratom i svim onim što je takođe bila ideja u jednom trenutku mog života. Meni se ta priča osladila i zapravo taj Instagram je tu čaroban jer dobijete dobar feedback odmah. Prvo dobijete instant stvari, dobijete i pratioce i dobre komentare i dobijete zapravo i poruke da ste nekoga ohrabrili, da je neko uspeo uz neku vašu rečenicu da prevaziđe neki strah ili neki životni problem i da mu je baš to u tom trenutku trebalo. Pa vam se sve to negde osladi i zapravo bude vam prijemčivo. I ja sam onda ušla još dublje u taj Instagram svet. I u jednom trenutku je bilo vrlo važno da se feed slaže da izgleda estetski dobro. Naravno, ja u tom trenutku nemam nikakvog grafičkog dizajnera, niti bilo šta, ja se igram sama sa svim tim. To su bile neki počeci Canve. I tada feed izgleda ovako kako izgleda. I onda se u jednom trenutku mom timu priključuje Katarina, koja je dosta pomogla u tom vizualnom identitetu i koja je radila kao virtualna asistent, ali zaista kao jedan izvanredan virtualni asistent koji je imao mnogo znanja i od koga sam ja u tom trenutku puno učila. Nadam se i ona od mene i da iskoristim ovu priliku da kažem još jednom Katarina hvala. Nismo se videle nekoliko godina, ali to ne remeti dobre odnose. To je još jedna od stvari koja je meni jako bitna, a to je da sa svim ljudima koji su meni pomagali tokom života i bili podrška i od kojih sam ja učila, imam dobre odnose i privatno i poslovno. Moram da prekinem, pas traži vodu, pa nastavljamo. I onda su krenule one prve karusel objave, koje su isto bile važne da budu poređane onako, pa da imaju neki vizualni identitet i to smo Kaća i ja zajedničkim snagama radile i ja sam bila prilično zadovoljna kako sve to izgleda. I u jednom trenutku se pojavljuje, više se ne sjećam naravno godina, ali se pojavljuje video format. Prvo zapravo za vreme korone su se pojavili live-ovi na kojima sam ja bila prisutna i snimala sam live-ove za vreme korone koji su dosta pomogli zapravo jačanju i ličnog brenda i da se neka šira publika upozna sa Hartweiger centrom i sa mnom. I onda je krenuo Reel kao format, onda su krenuli Reelsevi kao da uzimaju primat i bukvalno ja sam svaki korak kako Instagram nešto izbacivao, pratila i to sam uglavnom radila sama, kažem uz pomoć asistentkinje. Dakle, ukoliko treba da se pakuje feed, pakovali smo feed. Naravno, uz nesigurnosti pa malo omašimo neku liniju, vidjet ćete to na profilu kako izgleda. Onda, ukoliko je to karusel, ako kažu treba karusel, ja sam istog trenutka, znači ako je to bukvalno bilo danas treba karusel, ja sam sutradan izbacivala karusel, neke prve verzija 1.0 da kažem. I onda je došao Reels i onda je rečeno kao ok, sad ko želi da se priključi tom trendu sigurno će dobijati i dosta pratilaca i dosta pregleda. Ja sam odmah ušla u tu priču sa snimanjem videa i tada je u pomoć priskočila, Katarina već više nije bila zainteresovana za takav vid rada i prešla je zapravo u jednu ozbiljnu marketinšku agenciju, a i generalno edit videa još uvek nije bio njena tema, ona je kao perfekcionista želela da se tome i dublje posveti. Pa sam imala asistentkinju Anu, koja mi je pomagala u tome da te neke duže video formate koje sam ja već imala na YouTube kanalu, da od njih napravi Reelseve i to je onda eksplodiralo. To je postalo viralno i na TikToku i na Instagramu, jer smo objavljivali paralelno i na TikToku i na Instagramu sve te videe. Taj period, kada sve to postane viralno i kada postane ludo, kada vi vidite da svaki vaš video pogleda po 100, 200, 300 hiljada ljudi, da na TikToku je to bilo 500, 600, 700, tu ima naravno nekoliko stvari koje se zanimljive dešavaju svima nama, a zapravo kasnije sam kroz literaturu shvatila da je to onako životni ciklus i proizvoda i životni ciklus različitih stvari u životu, na kraju krajeva i naš životni ciklus tako izgleda. Tada, kada je to krenulo sve to ludilo, naravno da je to dosta pomagalo u poslu, da je imalo mnogo upita i nekoliko saveta koje sam tada primila sa različitih strana, pošto sam ja pratila u tom trenutku sve što se dešava. U tom trenutku su zapravo i krenuli i Marko Marjoković i Vlada
biznis priče, Vera Ludus je tada bila na samom početku što se tiče čitave priče oko Instagrama. Ja sam sve te ljude negde pratila i mi smo negde u tom trenutku, čini mi se, svi mi koji smo kretali, imali dobru bazu, da kažem, pošto u tom trenutku nije još uvek bila velika konkurencija na društvenim mrežama. Ali nisam htela to da vam kažem. Htela sam da vam kažem drugu stvar. Prvo se navučete, kada vidite da svaki vaš video, vi sve što objavite, sve što radite, to vidi 100-200 hiljada ljudi bez problema. Tu naravno da samopouzdanje, ali s druge strane podigne i očekivanja. Da mislite da će to tako biti uvek, a drugo da onda dajete sebi visoke standarde da ne možete da se pojavite tek tako i da ne možete da snimate bilo šta, jer ukoliko opadne ta vrsta gledanosti, možda vam opadne zapravo i čitava motivacija da radite takve stvari. To bi bio recimo prvi savet koji bih voljela da vam dam, jeste da ukoliko dođe do toga da su neke stvari viralne, uspešne i da to kida na mrežama, da to daje određenu odgovornost i da daje određenu i anksioznost šta ćete sa tim dalje, ali ništa strašno, samo da budete spremni na sledeći korak i da znate da je to normalan proces i da će biti video zapisa ili nekih stvari koje ćete postovati, koje će postići ogromne uspehe, ali da će biti i nekih koji će biti prilično debakl. Druga stvar koja je bila zanimljiva jeste kada radite na tome da postanete viralni, pošto definitivno svi mi koji smo prisutni na društvenim mrežama želimo da postanemo viralni ili želimo da imamo što više pratilaca ili želimo da vidimo što više lajkova. Prvo, svako ko kaže da to ne želi i da ga to ne zanima, to prosto nije istina, jer u suprotnom ne bi se bavili time. I to je jedna zanimljiva priča. Često slušam te priče, meni društvene mreže uopšte nisu važne. Ja sam to otvorio, pogotovo muškarci znaju to da kažu, ja sam to potpuno otvorio bez veze, onako, iz šale nekada, pa kao ja to ni ne otvaram i ne gledam, a zapravo dele apsolutno svaki sekund svog života i vrlo im je važno šta će im ljudi reći, šta komentarišu i kako komentarišu, ali to je za neki drugi video, o tome ću vam takođe pričati. Ali da se vratimo na posao i na ono što se tiče pregleda na društvenim mrežama, a vezano je za naše biznise. U tom trenutku kada nešto postane viralno, postane i tako da vi imate dosta upita u DM i da to više jedna osoba ne može da postigne. I da ti upiti u DM budu naravno vezani za vaš posao, ali budu vezani i za neke stvari da vi nemate pojma zašto vas to neko pita. Naprimer, mene su ljudi pitali najrazličitije od toga koji karmin koristiš, gde si kupila bluzu, do kad počinje kurs A1, do toga što si se razvela ukoliko tako hvališ muža. Mislim, ne znam šta me sve nisu pitali na društvenim mrežama. I tada nastaje sledeći problem. Ako vi kažete, ma ja neću ovo da odgovaram, ovo me ne zanima, to prosto nije okej. I jedan dobar savet sam dobila tim povodom, to vam je kao neko ko se bavi javnim poslom, da li je to gluma, muzika ili bilo koja druga delatnost, i onda u nekom trenutku kada vi zapravo kada se bavite takvim poslom želite da dođete do određene publike, a kada ta publika dođe vi kažete kao ne zanima me, neću više da komuniciram. Dakle, takva vrsta komunikacije je bahatost i ja je sebi nisam dozvoljavala. U tom trenutku sam zapravo angažovala takođe i asistentkinju koja će biti zadužena samo za odgovaranje poruka i da svako bude ispoštovan kroz DM koliko je to moguće i kakvo god da je pitanje i koliko god da je neko i neprijatan ili nepristojan, da ipak odgovorimo na sve to. Što se tiče neprijatnosti i neprijatnih komentara, toga je bilo naravno i na Facebooku i na TikToku, možda čak i na LinkedInu zapravo je bilo, možda i više nego što je to bilo na Instagramu. Uglavnom seksistički, uglavnom sve usmereno ka tome, lepa si, ružna si, ja bi bio s tobom, ja ne bi bio s tobom i tako. To su bili neki komentari koje su muškarci ostavljali. Ne znam kako su došli do toga, jer ja nisam zaista osjećala da ja kroz bilo koji video komuniciram tako nešto. Ali, opet, druga tema. U svakom slučaju, treba se izboriti sa tim komentarima koji najčešće nisu bili prijatni ili, mislim, bilo je naravno i mnogo pozitivnih i divnih komentara, ali kako je u našoj prirodi da se vežemo za ono što bismo volili da popravimo ili nas boli ono što ne možemo da razumemo. Ja sam
moram da priznam da me ti komentari na društvenim mrežama najviše su me bolili na LinkedInu, jer ih nisam razumela, jer su stvarno bile osude po meni. Ne znam kako su ti ljudi uspeli da me osuđuju za sve i svašta, ali ne mogu da kažem da me je to demoralisalo da nastavljam dalje. Bilo mi je važno da moje okruženje, da moji prijatelji, da moji roditelji, da moj partner, da svi oni ljudi koji su meni najbliži u tome ne vide ništa ružno. I to mi jeste bilo važno. I tražila sam taj feedback i mislim da sam bila spremna da ga čujem. I to bi možda bio sledeći savet, da verujem da ukoliko nemate podršku ljudi oko sebe, da to može da bude jako teško. Ja sam je imala i uglavnom kada sam razgovarala sa ljudima koji su, da kažem, bili uspešni na društvenim mrežama, jesu imali podršku partnera ili iz kuće su imali podršku u tome što se pojavljaju. Zapravo, ja mislim da nisam tražila, meni nije bila potrebna podrška, ali bilo mi je dovoljno samo da me neko zbog toga ne osuđuje ili da mi niko ne govori ništa ružno, već mi je to bilo sasvim dovoljno podrške u tom kontekstu. Dakle, ako treba da izvučemo nekoliko stvari koje sam vam do sada ispričala, jeste da je bio ispraćen svaki trend, jeste da sam uspela da se izborim sa negativnim komentarima da me ne demorališu, jeste da sam poštovala svakoga ko je pisao i ko mi se obraćao u komentarima ili kroz DM. I onda dolazi sledeći period. Dolazi period kada posao cveta i dolazi period kada je ona biznis strana zadovoljena na prilično visokom nivou. O tome ću vam takođe pričati u nekom narednom videu. Ali dolazi do operacije koju sam ja imala 2022. Dolazi do razvoda, dolazi do privatnih izazova sa kojima se ja borim, gde ostajem bez mnogo stvari koje sam u prethodnom periodu imala i sa kojima treba da se izborim uglavnom sama. Ja nisam neko ko voli sažaljenje, niti to tražim, nema suza, nema ništa, ne brinite, ne želim uopšte da izazovem sada ovim videom kao jao jadna ono šta joj se desilo. Desio mi se život, ali ono što želim da vam kažem jeste da nam se svima dešava život. Ja nisam mogla da verujem, ja nisam to mogla da razumem ranije. Ja sam mislila da meni ne može apsolutno ništa da se desi, da ne može ništa da stane na tom putu, da ja ne kidam svoj posao i da ne kidam sve ono što radim. Ali se desilo da sam stala. I to na taj način što kad se desila i operacija i rekla sam sve ove privatne stvari, ja sam u jednom vremenskom periodu rekla, dobro, to je, ajde, prošlo je, dala sam sebi rok, mesec dana si imala prilike da budeš u bolnici i bio je oporavak, ajmo sad dalje. A pogotovo što tada, kada vam se dešavaju stvari poput ozbiljnih zdravstvenih situacija i kada vi njih prebrodite, dobijete takođe određenu podršku od publike koja vam govori, u svakom smislu od publike, mislim od ljudi, bravo, carice, šta si ti preživela, to se ne preživljava, to je neverovatno, koja si ti snaga, koja je to energija. I to vas naravno boostuje i onda je mene vozila ta energija da ja za mesec dana sam shvatila da ja uopšte nisam imala nikakvu operaciju i da ću ja sve to da pobedim. I uspela sam i neke snimke ću vam pokazivati tokom ovog videa, ali onda sam u jednom trenutku pala. Onda sam u jednom trenutku zamenila hranom nedostatak ljubavi. Onda sam zapravo želela da me niko ne gleda, želela sam da budem izolovana, nisam želela da mi se bilo ko obraća i volela sam da radim i radila sam, ali u ovom smislu da budem izložena raznim komentarima, osudama, nisam bila spremna za tako nešto, niti me to u nekom životnom periodu zanimalo. Da li sam sebi dozvolila taj period? Jesam. Nerado, nisam to svesno radila kao evo sad ću da napravim pauzu pošto vidim da mi to ne prija, nego sam pokušavala sebe iznova da konfrontiram sa tim i da prebrodim određenu krizu. Nekada sam uspevala, nekada nisam. Moji prijatelji kažu da sam imala pravo da budem bar 1-2 godine u potpunoj depresiji, a ne da budem
da prebrodim sve onako kako sam zapravo prebrodila. Tako da sam samo želela da vam kažem da život, Instagram i naš posao prolaze kroz razne životne cikluse, baš kao što ih prolazimo i mi. Da su današnji klinci, rekla bih, mnogo svesniji toga da je mnogo toga što vide na Instagramu fake i da Instagram možda nekome može trenutno da napravi posao i da ukoliko nekome zavidimo zbog toga što ima savršen posao ili nam bar tako izgleda na društvenim mrežama, savršene porodice, savršene ljubavi, bogate živote, Dubai i sve ono što imamo prilike da viđemo na društvenim mrežama, i da negde možda moja generacija ili nešto ljudi mlađi od mene mogu da budu depresivni zbog toga i da kažu jao i blago ovim ljudima, ja sve ovo nemam. Slagala bih kada bih rekla da ja ne upadnem u takve stvari i ja pomislim da je nešto savršena ljubav i da neko živi nekim savršenim bajkovitim životima, to jest da živi ono što predstavlja na Instagramu, ali onda kada vidim neke druge strane shvatim da to baš nije tako. Kao ni u poslu. Instagram ne može da napravi posao, u to sam potpuno sigurna, kao što ne može ni da ga sruši jednog dana. I to je ono što mi daje zapravo ohrabrenje i veru da je bitno da napravimo svoj posao i na drugim temeljima i da Instagram nije jedini temelj na kome ćemo graditi svoj posao. Jer svaka društvena mreža ima svoj ciklus trajanja i svog vek trajanja, kao što je bio i MySpace, kao što je bio i Facebook, i današnji klinci manje provode vremena na Instagramu i više provode vremena na TikToku. Tako da sam potpuno sigurna da će u nekom narednom vremenskom periodu, kada ti klinci koji su sada imaju 6. i 7. razred, kada budu došli u fazu da budu naši kupci, na primjer, ili naši klijenti, kada budu napunili 18, 19, 20, kada budu trošili neki svoj novac, mislim da Instagram neće biti kanal uz pomoć koga ćemo mi moći njih da animiramo da oni tu dođu. Ja sam već spremna za sledeću fazu, sada već i onako spremna u svakom smislu. Ima me i na TikToku, bit će me još više, ima me i na Snapchatu i neko će reći, čula sam to skoro, kao ja stvarno ne želim da u 50 godina, 60 budem na društvenim mrežama, želim tada da odem u penziju. Ja ne želim da odem u penziju, ne zato što će mi biti neophodan posao ili novac ili bilo što drugo, nego zato što mislim da je mnogo važno da održavamo naše vijuge u glavi, da budemo u toku sa vremenom i ja ne želim da budem ona baka koja će da kaže joj sine možeš da mi pomogneš ovo dugme da pritisnem na telefonu. Nadam se da ću uspeti da budem dobrog zdravlja i da budem prisutna u onom digitalnom svetu kako je to bude potrebno u datom trenutku. A do tada pišite mi svoje pitanja, komentare, želje, sve što vas zanima u vezi sa Instagramom i čitavom tom pričom od 2016. do danas. Verujem da to iskustvo koje imam za svo vreme može da vam pomogne da prevaziđete neke svoje krize i da ne napravite greške možda koje sam ja pravila ili da možda uradite i da pokidate baš onome u čemu sam ja kidala u nekim životnim periodima. Pišite mi i hvala vam što ste gledali ovaj video.